obzirom da je u Pirotu program HELP-a veoma dobro poznat, ne treba puno objašnjavati šta HELP radi i kako dobro sarađujemo na programu podsticaja malog biznisa. Ulazimo u deveti ciklus, završavamo osmi. Sa pozdravim zadovoljstvom želim da pozdravim i naše goste i da se zahvalim na dugogodišnjoj podršci koju kao grad imamo od HELP-a, da se zahvalim i u vaše ime, u ime korisnika, jer smo skoro 400, tačnije 379 korisnika do sada podržali. Ovo što će biti novina u devetom ciklusu da je pored start-up biznisa podržavamo i postojeće biznise koji žele da prošire svoje kapacitete, naravno da uposle nove ljude i da poboljšaju svoj prihod u domaćinstvu i u firmama koje posluju. Osnovni cilj ovog ugovora jeste namera opštine Pirot da podstakne razvoj malih i srednjih preduzetnika i lokalnih malih mikrobiznisa, porodičnih firmi, da polako rešavamo problem nezaposlenosti i svako onaj ko osnuje firmu i reši problem ekonomije u svojoj kući je za nas veliki dobitak i velika korist. Još jednom se zahvaljujem na HELP-u i na drugim projektima koje imamo sa njima, kao što javno zna, vezano za ekonomsko osnaživanje populacija koje nisu u zavidnom položaju u našem društvu, ali i problem migranata, poboljšanje zdravstvenog sistema i podrška našem domu zdravlja i još mnogo projekata ima koje mi radimo sa njima. Nadam se da ćemo biti uspešni kao što smo do sada bili uspešni. Na izdvajanje opštine Pirot u ovom ciklusu je blizu 30.000 eura i to će biti prebačeno na račun HELP-a, a oni će sprovesti proceduru odabira korisnika po ustaljenom metodu kao što je do sada to bilo.